Ja želim da čestitam ljudima koji su radili na otvaranju Lidla. Ovo je neki standard kupovine postao ne samo u Srbiji nego i u Evropi. Čuo sam da ima 33 prodajna objekta u 24 grada. Dakle, Pirot je u tih 24 grada koje imaju Lidl. Kao što vidite, odmah je veliko interesovanje i gužva. Ja sam obišao unutra Lidl, zaista je po standardima kako smo navikli i u svetu, ne samo u Srbiji. Ima dosta robe i dosta robe na akciji. Mislim da je to jedan standard kupovine, standard kvaliteta i ono što je još bitnije, zaposleni unutra imaju mnogo bolji tretman nego u ostalim trgovinama, što je neki izazov, naravno, za naše druge trgovinske lance. Mislim da će Lidl u Pirotu raditi dobro i da će biti na zadovoljstvo kupaca, a rekli smo već ima ih već dosta unutra. Mislim da je ovaj objekat bio potreban gradu. 1400 kvadratnih metara kvalitetne i komforne kupovine sa pratećim parking prostorom, a sa druge strane pogledajte ovaj prostor pre samo godinu dana ili nešto više, koliko sećam kad smo ovde postavljali kamen temeljac za zgrade, ljudi su mislili da ovaj prostor nema budućnost. Sada kad vidite Lidl, zgrade i čak možda i još neka dešavanja u smislu shopping centra, ovde je neki novi, mali, urbani deo grada koji se razvio, koji je takođe potreban gradu, jer grad treba da se širi. Ne najavljujem ništa, ali znam da ima interesovanja i da je Pirotu, pored ovakvih lepih trgovina, potreban jedan shopping centar ili retail park i ljudi se stalno interesuju koji to žele da grade i u potrazi su za dobrom lokacijom. Mi smo ovde dosta uložili u infrastrukturu, da podsjetim, od ulice, kanalizacije, vodovoda, a želimo naravno da širimo i kej uzduž, odnosno duž reke. To je takozvani zapadni kej, on se uveliko uređuje i bit će tu kvalitetnog prostora za rekreaciju i za ljude koji ovde žive, ali i za sve stanovnike grada Pirota. A često se susrećemo sa pitanjima da li je potrebno Pirotu toliko trgovinskih lanaca. Ja mislim da je to pitanje za trgovinske lance. Za nas je pitanje da imamo konkurenciju, dobru kvalitetnu robu po pristojnim cenama. Ali da li sigurno to pruža bar ono što smo videli unutra i iskustvo pokazuje tako.